Sigurno da veoma bitna pobjeda za nas. Posle dva poraza usledio je jedna bitna pobjeda za neku dalju borbu. Čeka nas već utorak, jako teška utakmica i mislim da će ovo biti jedan sjajna satisfakcija i motiv i priprema za tu utakmicu. Pa sigurno da igramo i dobro u napadu, malo slabije u odbrani, da ćemo to podići sigurno u nastavku sezone, ali idemo rasterećeno da se borimo i daćemo sve od sebe.